Kakva očekivanja imate od utakmice, da li je vreme da konačno Srbija pobedi Švajcarsku? Pa da ti kažem nešto, pre navijač sam Radničkog, volim situacije kad igra, kad pobeđuje, ali sa Švajcarskom imamo tešku utakmice. Znači i prošli put je bilo teško i tamo i ovde, ali nadamo se večeras u Leskovcu da će da pobedimo i da Pixi, naš čovjek, pobedi na svom terenu u Nišu. Da, šta mislite, ko će biti X-faktor? Pa X-faktor, pa da ti kažem teren i naša pripremljenost, što se nadam da je Pixi pripremio ekipu kao što treba za današnju utakmicu. Očekujem sve i nadam se da će da pobediti. Dobro. Ko može biti X-faktor, Fiks je adut najveći? Nadam se da će da pusti ovog malog Zvezde, što iako sam ja partizanovac, ali ovaj mali, ne mogu, kako već je? Andrija Maksimović. Dete, svaka da. E sad, znači što se ovo. Mitrović, znači, dovoljno da je pristup. Tako da, trebalo bi. Očekujem tvrd meč sa malo golova, što da ne, da možda ćemo i da pobedimo konačno, pošto kući igramo. Da, reci mi od koga najviše očekuješ u našoj reprezentaciji? Pa šta znam, sad je malo i tim promenjen, ali generalno, pošto Mitrović igra od Mitrovića, da on možda povuče kao najiskusniji. Šta očekuješ od utakmice Srbija-Švajcarska večeras? Po pobedu, naravno. Ko misliš da može da bude X-faktor? X-faktor Mitrović.